Po preporuci vlade Republike Srbije, od kada je uvedeno vanredno stanje u našoj zemlji, naše pozorište je naravno zatvoreno za posetioce i publika, naša verna publika, nije u mogućnosti da gleda naše predstave uživo. Vrlo brzo, zbog toga, mi smo organizovali jednu akciju koju smo nazvali Ostani kod kuće uz Narodno pozorište u Subotici, gde prikazujemo naše predstave na Facebook stranici našeg pozorišta i na YouTube kanalu našeg pozorišta u 4 termina nedeljno, utorkom, četvrtkom, petkom i subotom, u terminu u kom su i počinjale predstave u našem pozorištu, 19:30 časova. Ta akcija je vrlo brzo naišla na veliko odobravanje naše verne publike, sudeći po komentarima, svi su presrećni što mogu da vide neke od naših najboljih predstava koje su urađene pre 10, 20 pa i više godina u našem pozorištu kada smo bili nešto mlađi. Sve opširnije o ovoj akciji, o svemu ostalom, možete naći na internet prezentaciji našeg pozorišta, Narodnog pozorišta, Narodnog kazališta Nepsinkaz u Subotici. Pošto je pozorište umetnost živog susreta publike i glumaca, nažalost, dok ne prođe vanredno stanje, ne možemo da izlazimo pred našu publiku, ali zato ćemo nastaviti da prikazujemo ove predstave online za naše verne pratioce. Ostani kod kuće, poručujem Narodno pozorište u Subotici.